Mogam te skloniš, evo kao čovjeka te mogam da se skloniš. A što mi nisi jela malo pije na ovom turu? Eto što, nego si me zvala još da dođem kod tebe. Zato što sam rekla ono što sam rekao. A šta? Ja ti nisam rekao reč jednu. Šta si rekao? Poleg da ode, da s Anđelom ima komunikaciju danas. Ne, ja sam rekao... Otkud bih ja znala kad sam ja otišla da legnem da spavam? Što lažeš, bre? Što lažeš? Komunicirali nismo, jednu reč nismo rekli. Da, ne zadnjih 20 minuta, zadnjih tvoje i ostale. Jednu reč nisam rekli. Ako ste da mogla povjerovati u to da sam ja imao cijeli dan s njom komunikaciju... Ne cijel dan, nego kad sam ja spavala. Ja sam rekao od reči do reči. Ovako sam joj rekao. Kako? Ovo da priča s Anđelom, to ništa nije novo. Od početka sam pričam s Anđelom. Ja znam. Nisi to rekao. Od reči do reči pričam šta sam rekao. Ovo da priča s Anđelom nije ništa novo. Pustit će klip. Neka puste, da. Oni pričaju zadnjih 10 dana sigurno, od kad sam ja vidio, ne pratim odnose, ali vidim da komunicirate. Od reči do reči sam je tako rekao, zato što znam šta ona misli. Ona tripuje da si ti sad ovo s Anđelom njoj rekao za ovu žurku, da ćete da pijete i to u inat njoj, što je ona meni rekla ovo. Pa da, u inat ti meni je rekao. Ne, on s tobom. Što je on rekao od početka. Ali ja sam rekao samo da to nije inat. Ja imamo takav odnos, ja prije nego što krenem nitu, ja Anđelu zamolim da se okrene lijevo. Evo da Bog da umru ako lažem. Evo može potvrditi Anđela. Dobro, ne zanima me više to, molim te na trećan mozak, također doviđenja. Jer ja nisam... Ja ne kažem da bi ja sad, kad bi Anđela možda bila, razumiješ, ali kad... Pa ne, čuj... Što si mi rekao i ono večer da to ništa nije problem, tako? Nije problem, druže. Ja mogu, ja nisam čovjek. Dobro, čao. Ne može, dokle god me upličeš u laži, ja ću da raspravljam s tobom. Evo, upula sam te, neka mogu sve kako ti kažeš. Ne, ja sam rekao kako jeste. Ako je tako kako kažeš, mi si ti se popisao. Ali ja nisam rekao ništa loše, razumeš? Ništa loše. Je li ona utripovala da si ti sad u inat kao pričao s Anđelom da idete da pijete? A ja joj kažem, oni komuniciraju već 10 dana. Danas dok sam ja spavala. Spomenuo ti nisam dok si spavala. To mi je spomenula, ova. Života mi spomenuo. To sam mi rekao upl Ne, nego u četvrtak. Dobro, možeš da se skloniš? Neću da se sklonim, dokle god ne raspravim. Mama! Mama! Pa smije se, pa smije se. Igraš sa mnom? Ne, ti se igraš i sa mnom i sa njim. Što radiš za stolom? I sa mnom i sa njim se igraš. A sa mnom se ne može igrati. A sa mnom oće, vidiš. Ja da idem, juče kaži idi mi donesi lek, idi mi donesi lek. Ja sam te zamolila. Nisi me zamolila, nego si me terala. I onda kad sam rekao da neću da preskačem zbog leka, da popiješ čaj i sve ostalo, ti si mi rekla ne obraćaj mi se više. Ne, to je juče bilo za čaj. To je juče bilo. To je juče bilo. I malo pre isto kad sam rekao da neću da idem, ona mi je isto rekla kako se zove. Ja ću svojim bebice gdje god budeš išao, niko neće razmeti reč da ti pošao. Ne, pa malo pre si čula šta priča. Pa znaš šta to liči. Nema pliz, pliz, tvoj pliz nema ništa. Znači, od tvojeg pliza nema ništa. Mama! Ne možda... Mother! Ne deri se bez godiš. Ne možda si igraš sa mnom. Ja sam ti rekao, ne možda si igraš sa mnom. Najviše što mrzim kad me neko pravi budala. Neću, zato više neću nikakvu komunikaciju da imam. Nikakvu! Najviše, video si sam, znači najviše mene... Ne, kao čovjeku bi bilo... Mama! Da me neko tako zagrli... Molim te, kažem mu, molim te, vidi ona sedi ovdje na vrata! Da. Pa dobro, priča se za ovom. Molim te, kažem mu, mama, izludit ću! Ja se izvinjam, ovo su tvoji izbori. Nema šta da izludiš, ja sam... Kaže, ja se izvinjam, ovo su tvoji izbori, čao i za tvoje vrata. Mama, molim te! Mama, nije mi dobro, molim te, mama, neće ni lek da mi donesu! E sad ja odoh od Anđele. Što? Pa šta ću biti? Što? Odoh. Idemo zajedno. Zašto? Odoh. Idemo zajedno. Ja sam tamo, bebice. A što to radiš? Odoh, ja sam pričati, zezat. Evo, neću da pričam s njim, kažem da ide. To namjerno radi, to namjerno radi. Ma, namjerno. Išao da mu vas Anđelo. Namjerno, što? On vidi da ti vidi da pričaš sa njim. Marija, jer ti shvataš... Da on namjerno to radi. Jer ti shvataš da je doktor Zalander ovdje taj koji stavlja prekidač i gasi, pali, pali. Ma, možda ide, što se meni... Mama, molim te, kaže Nenadu da ide. Ona ti dozvoljava. Ali džaba kod ja dozvoljava kad sam ja... Doktor, ih bin doktor. Nema igre sa mnom. Uđite unutra. Nema sa mnom igre, za stolom ove priče. Ovo je pa uđite unutra. Uđe, nikakve dozvoljavaš igre sa njegove strane prema tebi. A ko se igra večeras? Ona sa mnom je jasno. Anđelu, pa da se prati tebi, ne može. A uf, tako dobra pića, majke. Mal, kako glavnoga pića? Imamo. Nema za mene. Ima voda. Nema ništa ovako, malo, da je slađunavo. Ništa. Ej. Ništa. Kako smo takvi baksuzi? Pored onolike kutije. Zajedno, unutra i tamo gdje su ljudi,
Ako ga nije sramota da je Juri, neki... Ne, nije ga sramota. Naravno, daj, neću Juri, nego ne ti mene. Ti pre nego Nenad. Hoćeš čaj? Neću čaj, daj mi nešto da... Sve da vi tu ima car. Daj ne, ne, daj čašću vode, ajde. Čašću vode. I od... Ne, daj čašću vode. Mama, što da radim, poludeću. Nema sa mnom igre. Točno da se ne dovaljam sa mnom. Ovako je stvar. Nema sa mnom igre, ljudi. Ja sam je rekao isto. Vjeru, i ovi koji misle da su se izigrali sa mnom, vjeruju da nisu ni svjesni šta ih čeka. Vjeruju da nisu ni svjesni. Vjeruj mene, evo ja ti kažem. Vjeruj. A što, to liči... Ja se kunijem, bilo mi poslednje ovo. Najviše što mrzim što me pravi budalom. Sa mnom igre nema. To najviše mrzim. Dođi se do vamo, sad šta bježiš? To najviše mrzim, samo nego da me praviš budalom. Kako hoćeš, ja ću više nikdo progovoriti, s tom mi to je ta. Pa dobro, ne, ali nije poenta u tome, ne radi se o tome. Kako hoćeš da me navedeš na diskvalifikaciju, slobodno idi za mnom. Nećeš da se diskvalifikuješ ništa. Slobodno idi za mnom, ako hoćeš da me navedeš na diskvalifikaciju. Neće niko da te navede, nego ne možeš da se igraš sa mnom, ja to hoću da ti kažem. Dobro, u redu, izvini, u redu, izvini, ne mogu, u pravu si. U redu, izvini, šta još hoćeš? Ja pravim budalo od sebe i idem lupam na kapiju za tebe. U redu, izvini, izvini, ja bih lupala za tebe. Znam, idi lupaj za mene, ajde, idi da mi daj cigare, idi lupaj. Idi lupaj sad, ajde. Daj mu cigare. Ne pušim te cigare, da pljusim se obrani, idi lupaj da mi daj. Ajde. Ne, ovo je lekova su cigare. Idi lupaj da mi daj cigare. Ne, vidiš da je mene kodilo za lek. Pa, zato što lažeš. Vidiš da je mene, delek. Zato što lažeš, doneće ti ga. Kad? Doneće ti ga. Doneće ti ga kad donesu svima. Ne, nije tačno, lažeš. Svima kad donesu. Lažeš, ajde. Svima kad donesu. Na šta to liči, bre? Dobro, čao. Šta sad da s*** sa mnom, šta? Dobro, ne, nemamo više komunikaciju. Pa nešto jeste, pa na šta to liči? Nemamo više komunikaciju. Na šta to liči? Ja bi bio psikopata sad 10 puta veći. Na šta to liči? Lažiš da preš budalo od sebe. Ne, pa neću, pa nisam ja, nego nemoj to da radiš. Što to radiš? Dobro, izvini. Tebi je najlakše si igra sa mnom. Izvini. I da mi se smiješ u lice sad. Izvini. Izvini. Ja ti kažem, ja da smo se pomirili onaj dan u pušioni, sve bi bilo drugačije. Sve bi bilo drugačije kad je došla da puši, kad ste bili u izolaciji. Tad smo mogli da se pomirimo i sve bi bilo drugačije. Samo pomirite. Da, naravno. Da, zato i došla. Ja neću više da ispadam budala. Nisi budala. Ti veruj njemu, ali nisi budala. Nisi budala. O čemu sam pričala sa Aleksom u WC-u? U redu. Nisi budala. U redu, skloni se. Nemoj da se dereš, bre. Nema dera. Skloni se. Šta misliš, si glasna? Skloni se. Neću da se sklonim, bre. Imam pravo da sedim ovde. Imaš pravo, ne obraćaj mi se, molim te. Priča sa Zolom, i šta je problem? I? Šta ti imaš problem s tim? Neću me praviš budalom, bre. Vratili smo se u studiju.